Da li ste čuli za prozorište? Da li želite na putovanje drugačije dimenzije? Da li želite na putovanje kroz koje će vas voditi znamenite ličnosti određenog grada, vraćajući vas u duh prošlog vremena? Prozorište vas vodi u Vranje, da u zboru Stankovića i Koštanu upoznate ovaj kulturno-istorijski veoma zanimljiv grad. A potom da u Sterijinu po kondiranu tiku upoznate i grad Vršac, kao i mnoga druga mesta širom Srbije. Prozorište vas vodi na putovanje na kojima niste samo pasivni turista, već i pravi putnik. Država, nažalost, izdvaja najmanje sredstava za kulturu, te na taj način pokazuje da kulturi pridaje najmanji značaj. Mi u Prozorištu čvrsto verujemo da kultura našeg društva je veoma značajna, te zbog toga i promovišemo. Sad kad ste čuli za Prozorište, glasajte za nas i krenite na putovanje drugačije dimenzije.